Dragi gledalci u emisiji Oni su najbolji, imam zadovoljstvo da predstavljam i đake generacije iz srednje škole. Sa nama je ovaj put Branka Galičić, đak generacije gimnazije u Staroj Pazovi. Hvala puno, velika mi je čast što sam učenik generacije i izabrana sam u konkurenciji koja je bila izuzetno jaka. Pa čestitam ti na tome, izuzetno jaka konkurencija, znači da ima mnogo đaka u gimnaziji koji imaju sve petice, to je jedan od uslova samo, je li tako? A ti si naravno skroz odličan, kako se to kaže, Vukovac i to kroz celo svoje školovanje, koliko ja znam. Tako je, naša gimnazija je dosta uspešna, imamo čak 17 Vukovaca. Učestvovali smo na raznim takmičenjima iz prirodnih kao i društvenih nauka, čak i na republičkim nivoima. Ti sama si učestvovala na tom republičkom, odnosno državnom nivou, bila si treća u Srbiji iz istorije, ali mnogo si dobra u prirodnim naukama, biologija, hemija, dopuni me. Tako je. 7 puta sam bila učesnik republičkog takmičenja u gimnaziji, kao i jednom u osnovnoj školi. Moj najveći uspeh je prvo mesto iz istorije u osnovnoj, kao i treće mesto takođe iz istorije u srednjoj školi. Pored toga, učestvovala sam na republičkim takmičenjima iz matematike i biologije, gde sam takođe postizala zapažene rezultate. To su sasvim različite oblasti, različite nauke, čini mi se da se različito i uče i njima se sasvim drugačije pristupa. Istoriju, verovatno, deca zavole, česti slučaj da ste u osnovnoj školi mnogi zainteresovani za istoriju, čini mi se to zbog toga što je u pitanju neka priča, pa ide onako odvija se u nekom vremenu. Da li je to to što te privuče prvo u istoriji? Da, istorija je veoma zanimljiva nauka, ali ja najviše volim prirodne nauke, više od društvenih. Znači, ovo istorija se desilo da budeš prva u Srbiji u osnovnoj školi? Da. Dobro. Želim da upišem medicinu i najviše me zanimaju hemija i biologija. Hemija i biologija podrazumevaju da naše škole imaju i dobro opremljene kabinete. Sad s tim stvari ne stoje tako sjajno, čini mi se. Pa ne baš. Potrebno je dosta finansijskih sredstava da bi mogli da opremimo kabinet hemije kao i biologije. Imamo neku aparaturu i hemikalije, ali to nije dovoljno. Bila sam polaznik istraživačke stanice Petnica i tamo su mnogo bolje uslovi za rad. Ja piši nam malo. Petnica je prestižno mesto, pogotovo za prirodne nauke, i znamo da tamo postoje uslovi za razvijanje vaših interesovanja i uopšte naučnih radova. Čak, ja mislim da si ti i uradila nešto tamo i samostalno. Da, bila sam polaznik istraživačke stanice Petnica čak 7 puta. I imam dva samostalna rada iz oblasti hidrohemije. Dve godine već idem u Petnicu. Upoznala sam mnogo novih drugara. Takođe, uslovi za rad su sjajni. Oni insistiraju na tome da polaznici što više samostalno rade, da budu što kreativniji. Nije toliko bitno predznanje, naravno koristi se, ali prevashodno neki kreativni, da, da. Samostalne ideje. Pa ubeđeni smo da ipak treba neko predznanje za Petnicu, nismo čuli da u Petnicu idu neki prosječni đaci. Naravno, idu odlični učenici, ali ne insistira se na tome da se koristi znanje iz literature, nego više na tome da nekako samostalno istražujemo. Na tvom primjeru, možeš da nam objasniš kako je to izgledalo? Mogu. Ja sam pisala rad u kome sam analizirala hemijski sastav voda na području Srema. Pri tome sam prikupila analize iz vodovoda i onda sam grafički... Iz svih vodovoda u Sremu? Ne, iz vodovoda u Staroj Pazovi konkretno. I onda sam grafički predstavljala osobine voda i onda sam odrađivala neke karakteristične vrednosti koje su bile značajne
neke povišene koncentracije određenih hemikalija. Dobro, kada je to bilo? Koje utiču na zagađenje. Prošle godine sam pisala rad. Možda se sad desećeš baš precizno kako je to sve izgledalo, ali vrlo interesantna je životna tema, pa mi se čini zanimljivo i da čujemo da se sjetiš nečeg konkretnog nekog podatka iz tog istraživanja oko tih koncentracija čega u našoj vodi, pošto tu vodu i pijemo i tako dalje. Kako su tvoje rezultate? Konkretno sam ispitivala uticaj zagađujućih materija na otpadne vode i zbog prisustva velikog broja deterdženata uočila sam povišene koncentracije fenola, na primjer. U ovoj vodi koja je u vodovodu? U otpadnim vodama. A u otpadnim vodama? Da, koje se izlivaju u potoke i reke u okolini. Dobro, to ne bi trebalo u tolikoj meri da utiče na ovu vodu koja nam je u cevima i za piće, ali? Da, ne utiče. Mogli smo da se bavimo i analizom vode za piće, bunara, tako raznih voda, a ja sam izabrala otpadne vode. I u čemu se ogleda pomoć, recimo tamo mentora ili kako vi njih zovete u Petnici? Da. Oni nam pomažu da naš rad izgleda što profesionalnije prilikom navođenja literature, uopšte gramatike, nekako da uobliče naš rad. Mi ga sami pišemo, oni nam pomažu da što bolje se predstavi javnost. A ovo sve ostalo što se tiče informacije, to je tebi prepušteno i sama si ih i prikupila? Tako je. U Petnici se nalazi velika biblioteka u kojoj ima mnogo knjiga iz različitih oblasti, a takođe i za hidrohemiju. Dobro, to je znači bila tvoja oblast u Petnici, ali bila si 7 puta, si se sve vreme bavila hemijom? Da, sve vreme sam išla za istu oblast, hidrohemiju. I to je nekako te opredelilo, kada si se opredelila sasvim za prirodne nauke i za to da studiraš medicinu? Pa opredelila sam se u 3. razredu. Nekako mislim da prirodne nauke imaju veći značaj od društvenih i da imaju veću primjenu u sadašnjem svetu. Univerzalnije su. Da, i prilikom nalaženja poslova. Dobro, ali medicina je dobro, specifična oblast, opet nije toliko, u stvari može biti, ali u prvi mah ne deluje da je istraživačka. Pa dobro, mislim, moj rad u Petnici može da se primjeni konkretno u medicini što se tiče hemije. Znači, analiza lekova i možda otkrivanje nekih novih lekova, preparata koji bi mogle da izleče bolesti za koje ne postoje lekovi. Dobro, to interesantno zvuči. Ja bih voljela time da se bavim. Onda si možda mogla da upišeš i hemiju ili farmaciju ili... Ne, više me zanima medicina. To podrazumeva i radi sa pacijentima i neku vrstu i prakse u toj oblasti, vjerovatno. Da, da, da. Rad sa ljudima i tako. Da, volim da radim sa ljudima. Nekako mislim da je taj posao baš za mene. Prijemi nije uskoro, jer se nešto posebno pripremaš? Pa intenzivno se pripremam poslednjih mjesec dana. Pripremam se od novembra, s vremena na vreme, pošto imam dosta obaveza pa ne mogu da stignem. Prijemni mi je 1. jula. Nisam još sigurna da li ću da studiram u Beogradu ili Novom Sadu, ali moram da odlučim pošto je isti dan. I konkurisat ću još na stomatološkom fakultetu gde mi je prijemni 3. jula. Pa ću da vidim, nadam se da ću uspjeti da upišem. Što si radila za maturski rad? Informatiku. Grafičko predstavljanje podataka u Excelu, zato što sam to praktično koristila u Petnici prilikom izrade svog rada. I onda sam se zainteresovala za tu oblast. Detaljno sam baš proučavala. Koliko si vremena
ti trošila na učenje, na primjer, da bi bila najbolji đak u Staropazovačkoj gimnaziji? Koliko, možemo da govorimo dnevno ili nedeljno, kako izgledao tvoj neki radni dan ili radna nedelja? Pa ne toliko mnogo vremena, ljudi misle da ja non stop učim, ali to uopšte nije tako. Uz dobru organizaciju stigne se sve, ima vremena i za druženje, za izlaske, za čitanje, za različite hobije, ja treniram aerobik i sve može da se stigne. Što znači koliko, na primjer, dnevno za knjigom? Pa par sati. 2-3 sati. Dobro, to je dovoljno. Znači, stižeš i da se družiš i da izlaziš da. Po Staroj Pazovi ili negdje dalje? Pa u Staroj Pazovi, najčešće u Broadway, u Indiji, u Plitvice. Kaži mi, kako si se provala na maturskoj večeri, to je bilo nedavno? Matursko večer je bilo fenomenalno, bili smo u hotelu Hyatt. Zaista nezaboravno iskustvo. Hotel je luksuzan, večera je bila odlična, švedski sto, također i podijum za ples. Kada je došlo 4 sata, mi smo htjeli još da ostanemo, nije nam se uopšte išlo kući. Po čemu ćeš pamtiti, to sam pitala tvoje kolege s kojima sam razgovarala u momentu kada ste se spremali da odete na matursku i to je bila jedna kratka anketa, ali ovako stvarno kad pomisliš po čemu ćeš pamtiti gimnaziju? Gimnaziju ću pamtiti po nekim nezaboravnim druženjima, ekskurzijama, stvarima koje sam naučila, također nekim novim iskustvima. I zaista svima bih preporučila da upišu Staropazovačku gimnaziju. I društvo je bilo dobro? Nisam se pokajala uopšte. Dobro, da. I društvo je bilo dobro? Da. I kad sad razmišljaš, dobro, medicinski fakultet, rekla si da bi volila da se baviš donekle istraživačkim radom. Da. Kako sebe vidiš u nekoj budućnosti i kad završiš fakultet i imaš neku... Ne znam, šta nisam da još odlučila šta ću da specijaliziram, ali to ću da vidim na samom fakultetu šta bi došlo u obzir. Proučavajući različite predmete. Također, gimnazija mi je pružila široko znanje iz različitih oblasti. Uopšte, ljudi koji završe gimnaziju, posle toga mogu da upišu fakultet koji žele. Uopšte nije problem. Ili da se bave nekim naukama i nečim drugim, možda i pored medicinskog fakulteta te bude interesovalo po nešto iz istorije nekad u životu i to si bilo dobro, da? Ne znam, vidjet ćemo. Dobro, želim ti mnogo uspjeha. Nema nikakve veze da sluša, ali... Da, u tom je čar izgleda, pošto si uspevala i jedno i drugo. Mnogo uspjeha i na fakultetu i uopšte u daljem radu i drago nam je što imamo tako pametno i vredno deca ovde u Staroj Pazovi. Hvala vam puno. Želela bih da se zahvalim svojim roditeljima koji mi uvek pružaju podršku kada je to potrebno, svojom razrednoj starešini Svetlani Iđić koja je imala dosta strpljenja i pružala nam je podršku u toku školovanja, takođe i svojim profesorima, posebno profesoru matematike Miroslavu Đočušu, profesorkama biologije Dušanki Savić, Ružici Beatović i Jeleni Marković, također profesorki hemije Mirjani Zdravković, profesorki istorije Nikolini Gagić, koji su mi pomagali u spremanju samih takmičenja, kao i da proširim svoje znanje iz tih oblasti. I ja bih da ih pozdravim ovim putem. Bila je to Branka Galičić, đak generacije u Staropazovačkoj gimnaziji u emisiji Oni su najbolji.